I 10 ljudi, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo da krenemo opet Minecraft preživljavanje, novo preživljavanje. Jer reinstalirao sam Minecraft, nije to da mi radi i zaboravio sam da sačuvam svoj svet i moramo opet sve da tražimo iron, opet sve moramo iz početka. Sada sam odlučio da snimim novu epizodu, možda nekako nemam vremena da snimim klip. Mislim, imam vremena, nego neki put me zamrzi, ali... I... tako. Dobro, hajdemo mi sad da krenemo sa radom. Sad sam pokvario mikrofon, sad nema onako da se čuje neko vzz. Više sad je normalno. Čekaj. Evo ćemo da se ukopamo za početak. Evo tu ovako. Zašto sad baguje? Dobro, skupili smo dosta kamena. I možemo da krenemo da craftamo kameno oruđe i te zebancije. Što laguje. Gle, koliko frap samo uzima FPS ovdje. Gledaj. Ajmo prvo šporet ću da napravim. Šta je više ovo? Sad ću da napravim kramp. Ajde bre čovječe, što me tako nerviraš. I sada ćemo menjamo i za mač. Odlično. Stani da koči. Tako. Sada idemo, pobijemo ove prasiće. Koliko koči. Zašto koliko koči? Dođi prase vamo. Dođi prase. Kako mi beži ovo prase. Evo ovdje isto ima prase. 2 prasića. Ovo sam iz prve ubio. Tu ćemo da presplavamo. Ajmo iskopamo ovo. Da se popnemo. I da kupim čak. Ovo prase nisam ubio. Samo njega sam ostavim. Ovo tamo isto ima prase. Njega ću da ga ubijem, pa ću da se vratim. Bum. Tako bre prase, nemoj me nerviraš. Mislim, prase mene ne nervira nikad. Nerviram ovo kad koči, kad laguje, kad baguje, kad me tako iznervira, znači, bože. Kako ga želim reći. Nemam više kamena, ali dobro, tamo ćemo nakopati. Malo drveta, pa bih željela nacepim još. Ovo ćemo za drveni ugalj da napravimo. Ovo će biti za drveni ugalj drvo. Mihajlo Miki, nema vas. Tako sam zapisao. Stani, evo ga, ovo, to ćemo da pretvorimo daske.
a tamo će da bude zadrveni ugalj, pošto nemam ugalja. Ako nađem pri kopanju, bit će ekstra. Ali nadam se da ću da nađem. Ajmo sada da se spustimo. Polagačke. Evo, ajmo. Čekaj. Tako bre, brightness. Ne bude na mobi. Ajde. Da proširujemo. Odlično. Stani, ovdje ću da zatvorim to, tako. Stani bre, odakle si sad ovo? Ajmo i ovdje da proširimo za jedan zid ovako. Neću da jedem ovo sirovo jer ću da čekam da ispečem. Nema uglja. Ajde. Stani. Nemamo ovce, to će biti veliki problem. Dobro, stani da ja napravim još ovih oruđa. I lopatu da napravim. Napravim još malo štapića. Ajde još jedan. Stani, da napravim ja nekoliko baklja, 4 baklje. Evo, ajde, tu i tu. Odlično. Ajmo. Ovo je znači zadnja epizoda sigurno na 1.8.9 verziji. To spada FPS. Onda ću sada napravim između dupli chest. Ako hoće da se napravi. To ću da stavim, stani. To. Znači još jedan će da mi treba. I da stavimo onda se ispeče. Ajde da jedem da ne budem gladan. Ovo neće da bude mnogo dugačka epizoda. Idemo da cepamo još drva. Sad je problem što ja nemam gdje da prespavam. Ajde da imamo steki nešto, imamo steki 4 za sad. Brate, šta je ovo? Inače ljudi, počela je škola i ne može samo da se igra kompjuter i to. Mora malo da se uči, ali dobro. Ja stižem da izbacim epizodu. Brate, svinje koliko ovdje ima. Stani, normalno. Samo mi se ne spavnuje ovdje neki
creeper se raspršti i posjedim problema s njim. Dobro, ovdje sada, ako me napadnu imamo hrane. Neću ti da mi ubiješ, nećeš ti, pa ti si se zaradovao, pa ne može. Mene me zombi nikad ne ubije. Stani! Ja sam gotov. Hajdemo čas da pretrčimo do kuće. Ajmo prvo ovo budalo da ubijem. Opa. Aha. Ajmo. Evo ga pauk, to prehrana. Koliko samo ovdje svinja ima? Ajde, malo da se nasivamo.